Joj, kakav si lepe, joj, kakav si lepe, nemoj macu da direš, nemoj da je direš, nemoj macu da direš, nemoj, nemoj. Joj, šta im radi, e, provali šta im radi, ide tamo vamo, e. Joj, šta im radi. Evo, dobili su igračke da si igraju. Šta je to, Lalo, a? Šta je to, Mila? Je? Tadam. Čoveče, opet si još i produbi. Aj, kad ide s nama i bat. Super, da mi pomognu malo. Valjda će imati onaj voz u šest. E, vidite, ovo je njurac. Ono su tamo desno patkice. I on prvi povedan. I krenuli smo, moja desna ruka i ja. Jedva. Jedva, za malo da zakasnimo na voz. A majka nam se razbolela, je tako? Majka ima šećer. Moramo da se trudimo da je manje nerviramo. Manje stresa. Je li važno? Tako da smo danas samo Dićo i ja, majka ostala kući da odmara jer je na bolovanju. Danas je šećer 6. Konačno se spustio malo. Bio je 22, 15, a sad je 6. Ponelja... Pa, nemam pojma, valjda, ne znam. I to je, ja mislim, veliki šećer, ali 22 je naš koliko, premno. Vidimo se posle. Vidite koga, ko nam je došao da se družimo. Gledajte, gdje si, mili? Pa je se ti uželeo nas, jel? Joj, kakav si lepe. Joj, kakav si lep. Nemoj macu da direš, nemoj da je direš. Nemoj macu da direš, nemoj, nemoj. Nemoj, nemoj da je direš, nemoj. Nemoj, to je naša dobra maca, nemoj. Ne, nemoj da je direš. Nemoj, joj, kakav si lepe. Bekaro, ali morat će sad ideći tamo, moramo pustimo malo ove divljake. Moramo malo ove divljake da pustimo. Dobro je bre, dosta. Sad čekaj. Gdje si Beko? Joj, kakav si lep, kakav si lep. Kakav si lep. Ajde, da. Evo ih. Evo Inga komšija. Nema svađanja, ej. Nema svađanja, alo. Braunko, beži vamo. Vučko. Nema svađanja, alo. To vam je komšija, brate. Ne diraj ga, Braunko. Braunko bi ga zaklo, e. Joj, pet puta kačim na istu ružu. Vučko! Joj, šta im radi, e. Provali šta im radi, ide tamo vamo, e. Joj, šta im radi, e. Gledaj. Ko će da izdrži najviše? Ajmo opet. I on je crko, e. I on je crko, je znaš, ovi će provale ogradu, e. Pa nešto su zapalili, nemam pojma. Ko će prvi da padne? Ajde vidimo, e. Ko će da crkne prvi? Joj, šta im... Vidi, vidi, oći provale obrat. Dosta! Dosta! Drži, drži kameru da ih ja snimim. Dosta! Ej! Dosta! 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 Što je šta priča? I ti mali, dosta. Ajde, Laro, što je šta? Dosta, neću ja te čujem. Šta je bilo? Dosta!
Vučko, teži tamo, ajde. Mila. O, Vule. A, uzmi kameru. Vučko me napada. Ajde. Teži tamo, ajde, dosta više. Vučko. Evo ga opet. Dosta, mali, i ti dosta. Ajde. Dosta. Dosta, Mićo, i ti dosta, nema još. Ajde. Dosta, tako je, ajde. To, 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 to. Beži tamo. Lokice, beži tamo. Ajde, kamera. Ajde, dosta. Malo vas čovjek pusti, vi poludite, ćete razvali, će razvali kapiju, tamo svo pet u žicu onda, brat. Bože, sačuva je. Vidi, onaj poklopac su pomerili. Pogledaj ovo, molim te. Bože, sačuva je, da upadnu u šahtu ovdje. Vidi šta radite, pogledaj šta radite. Je, vidi šta radite, da upadnete u šahtu dole. Beži tamo, ajde. Niste dobri. Niste dobri, ajde. Beži tamo, Braunko. Beži tamo, ajde. Vučko, beži tamo, ajde mali, beži tamo. Beži tamo, mali, Vučko. E, sad ću da vas prskam. Sad ću da vas prskam. Gotovi ste. Diko, budem sad da ih malo prskam. Sad ću dunem s čašom da pljusnem, baš je lepo vreme za kupanje. Baš je lijepo vrijeme za kupanje. Malo. Evo ga, Branko. Evo, dobili su igračke da se igraju. Šta je to, Lalo? A? Šta je to, Mila? Jeli, odnela si na tvoje mjesto, odnela igračku. Lara odnela igračku u krevet, je znaš. Šta je to, a? Vule, si uzo ti šta? Znači ti još da vam donesem nešto. Vidi ga, Branko, vidi te radi. A? Traktori, je, vozite traktore. Brum, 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 brum. Bravo, Lalo. Bravo, Lalo. Dezi, Lalo, desi. Ti najviše voliš da si igraš. Lara najviše voli da si igra. A? Jesam vam dao igračkice, jeli? Jo, pa sve ću da vam dam. Pojedite, sve ćemo da vam dam. Samo nema svađanja. To smo dali da se igrate. Jeste čuli? Šta ima tamo, Milice, da vidim. Milice. Milica, Lara odnela u krevet tamo neku igračku. Šta ima, Milice, tu, da vidim. Da vidim, daj. Daj, Milice, daj. Daj, Vučko, daj. Ha? Uzmi joj, Vule. Uzmi joj, Vule, igračku. Daj, Vule, daj. Daj, Vule, daj. Daj, Vule, daj, mali, ajde, daj igračku. Daj, lepi. Evo, Branković. Igrajte se, ajde. Eto, imate da se zanimate. Igrajte se, di Lala. Di Lala. Mila i Lala. Ajde, budite dobro. Evo, Vule, vozi tako. Čoveče, opet još si produbio. Pogledajte koliku je rupu iskrenu. Uđi da vidi kolika je rupa, dok ti dođe. Koji si bles? Nisam blesa. A tu nam je tigrić. Lep dan danas bilo, a? Previše. I kuće su bile dobre, tako? Nemoj da skidaš, ne možemo kad tamo. Nemoj cveće, i preseko si vrh, nemoj. Nego htio sam onaj avion. Pomisli sreću, ljubavi, a nemoj da kažeš šta si pomisli. Kako on uživa sad.
Odo smo sad na voz i odo smo Kiku. Kako je bilo, ljubavi, danas? Odlično. Došao nam je komšija. Komšija je došao. Kuce su bile dobre. Jel da, Tigrić je tu. Tu nam je Tigrić. Ko, Tigrić? Ne, ovo. Komšija? A, pa neće. Ja mislim da je otišao da spava. Evo nam ga Tigrić. Šta juriš, Tigre? Juriš mace. Evo Tigrić ima pašteticu, a evo je kobasicu, ima i tu tri granule. Čuču. Tebe niko nije terao da kopaš. Ja za našu bezbjednost. Skloniš te kopaš. A Mica maca nas ispratila i tako. Sutra ćeš mi ti pomoći oko skloništa. Šta? Sutra će, kaže i majka, da ide s nama i bat. Super, da mi pomognu malo. Valjda će imati onaj voz u 6, pa da ostanemo do 6. Super, prvo klopu da ugradim dola. Bilo nam je baš lepo. Koliko aviona, e. Vidi ovdje, 2 komada. Još avion. Jedan, 2, eno tamo 3 i tamo još 2, 5. Koliko aviona, e. Evo ga. Vidi se, ljubavi. I čuje se. Sad će rampa tang, dang, dang, dang. Ajde da ne vatam ovog u prekršaju, e. A neće da pređe. Ipak neće da pređe. Ajde, ljubav, evo nam ga vozi. Joj, vidi, ona legla, e. Ona legla. Maćo, moramo da idemo. Ajde, ustani samo, ajde, brate, ustani. Maćo ga vozi. Evo nam ga vozi. Ajmo na ova. Ajde, ljubav. Ajde da te snimam. Da te snimam. Ča, ča. Joj, pljeskavice imaju krompiriće. Ajmo, imamo li gdje da šednemo? Evo imaš u sredini tu. Evo ovdje. Levo. Left. Left. Baluga, baluga. Baluga. Dobar dan. Dobar dan. Evo, evo te, jesmo. Sve smo završili. Našao je čak i neke igračke. E, hvala. Hvala. Još jedan avion. Je, znaš, danas specijalni ručak. Krumpirići i pljeskavici. Ja idem tamo kod Nikolaja. Tad mi ispada telefon. Ma dole. Eno i patkice, eno i gnjurci. A, di čo, gdje su kva kva? Gdje su kva kva, mile, gdje?
gdje su mili kva kva? Obožavam ovu krivinu na Moravi, ovaj pogled odavde, smiraj dana, patkice, gnjurac je, vidiš, plašljiviji mnogo, patke on odmah pobegne. A patkice su tu, na propisnoj udaljenosti. Kaži, mile, kaži, kaži, mile, gdje su te patkice, gdje su? Moj mile. Eno ga gnjurac onda. On je nekako plašljiviji. Evo vidite, ovo je gnjurac. A ono su tamo desno patkice. I on prvi pobegne. Ajmo. Gdje je kva kva? Gdje je? Evo, odmah pobegne. Tamo onda gdje izlazi, ono verovatno imaju hrane, onaj prljavštini i tu se hrane. Ajde dole patkice. Drugo jato. Drugo jato patkice. Ajde popenje se na kamen i uživa patkica.